Dobar dan. Drugi političari traže vaše glasove. Drugi političari vas uveravaju kako će baš oni i samo oni rešiti sve vaše životne probleme. U svemu sam od njih drugačiji, često to i oni sami napominju. Mislim da je najozbiljnija razlika u ovom trenutku između mene i njih u tome što ja od vas tražim pomoć. Oduševljen sam. Moramo se borimo. Svako na svoj način. Ko je sledeći tu? Koga ćemo sledećeg otpisati? Koju propalu firmu? Jer to RTB? Jer to neka Železara? Rekao sam, neću da dođem u Negotina, da ne uđem u to prahovo. Da razgovaram sa ljudima. Ne nosim sa sobom bisage para. Nema kredita i akcija od 1000 evra. Nisam došao u Negotin da vam ponudim kanal do nekog mora. Nikolić je ponudio kanal do Soluna. Pa šta ja treba da glasite za mene, napravit ćemo kanal do okeana. Oni nude 100 milijardi, ali ja treba 150 da ponudim da bi dobio vašu podršku. Ko je prevario ljude u Negotinu? Ko je u prahovu slagao radnike? Ja ili neko drugi? Radmila ili neko drugi? Vaša doktorka ili neko drugi? I da li oni koji su vas prevali zaslužuju podršku? I ako im dajete, zašto im dajete? Jer vam lepo kad vas varaju. Zašto se plašite istine? Tadić, kažem, glasite za mene, ako hoćete, živite bolje. Ano, evo, četiri godine na vlast, ja ne osetim to bolje. Trebalo bi da se promeni vlada. Da idemo na dobar život. Moramo svi malo da se opametimo, je li tako? Da. Ovde kad dođemo u ovaj dom zdravlja, onda smo svi isti. Kad nas bolest pritisne, nema ni Tominih, ni Tadićevih, ni mojih, je li tako? Da naučimo nešto iz toga. Ja bih želeo da se mi ovog puta dogovorimo svi zajedno kako ćemo svoju zemlju da napravimo. A naravno da je prvi korak u tome da izaberemo ljude koji će tako nešto razumeti, a ne one koji će vas vući za sobom kao što smo radili prethodnih 20 godina pa stigli ovde u ovu slepu ulicu. Da, vi ste u pravu, da. To je preokret. Da. Ne samo sjaši Kurta, uzjaši Murta, da, nego preokret. Da. Sve da okrenemo. Da, to je sve upravo, sad mi kad meni pritam. Dobro, drago mi ako se razumemo. Dolazim iz bolnice u Zaječaru. Nasmejani ljudi, sede na onim klupama ali nasmejani. Pitan kako je. Dobro je. Jeste zadovoljni? Nisam, ali glava je na ramenima. Pa hajde jednom da bude u Srbiji dobro, ne samo zbog toga što smo živi, nego i zbog toga što u tom životu imamo šansu da nešto uradimo korisno za sebe i za one do kojih nam je stalo. Sa tim ljudima želim da se dogovorim, njih je država prevarila. Kad se dogovorimo jedni sa drugima oko posla koji ćemo da radimo, da izaberemo one koji su najbolji u tom poslu. Da ne tumaramo više. Da se Srbi slože. Jel' tako? Da se ljudi slože. Moramo onda. Dogovor sa ljudima je ono što nam je neophodno. A rešenje je taj preokret o kojem govorimo. Kako ćemo zaštititi nezaposlene? Borimo se za one koji rade. Podrška politici koja otvara tržišta. Podrška politici koja menja zemlju. Moramo da preokrenemo ovu zemlju. Kamen na kamenu ne sme da ostane ako je to cena tog preokreta, jer je sve pogrešno. Točak nije napravljen da bi vozio nazad, nego da bi se išlo napred i mi napred moramo da idemo. Da Srbiju uredimo kao što su sve zemlje uređene. Bez kompromisa oko toga.